nadam se da ćete čuti pozitivne iskustve, da ćemo mi razmeniti kvalitacije, ali preporučujem takvu srednju. Hvala i nadam se da ćemo imati tu neku sradnju razmenu iskustva koje je veoma bitno. Mi kao Gizi, kao naš problem, razmenu da ćete prvi što bio neki u Srbiji snigi i šta su dalje planali. I druga stvar je da u principu uvedemo osnovne korake šta se radilo u Pirotu i na koji način radite i da vas malo uključimo i šta hoćemo da u budućnosti cijel ovaj proces, napravimo model tog procesa i da definišemo koji je to standard kvaliteta koji svakom koraku morate da dostignete da bi ovako jedan koji pobedio. E sad šta je cilj? Da nam ukupno sa vama, da nam kažete koji su alati u svakom tom koraku neophodni gdje mi stvarno sad možemo da nam pomognu, jer mi nećemo ovde posle